ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. I vidite što nije bilo dugo videa i hvala nam na 17 subscribera. Čim skupimo 20 biti specijalno. Da. A danas ćemo igrati Clash of Clans kao i uvek. Igra se Clash of Clans, vidite se sve ostalo sa Clash of Clans. Moj mali Clash of Clans, Clash of Clans. Joj, da. Sjetio sam se. Čekajte da je neko napisao post. Dok snima. Kažete, krenuo je var. Usrani golub, hoće da ga usere golub, pravi, ali ne stvarno ljudi. Hoće da ga usere. Sad ćemo da se ovdje, nemoj. Ljudi, morat ćemo malo duže da se svađamo. Dobit ćeš kick ako mi budeš uništio snima. Veliki pozdrav za lider. Vrati ljudi, nikad se nisam više snimao. Ja pričam preko Skype sa liderom. Ne pričam sada, ali pričat ću. Ok, ajmo mi da gledamo na šta malo. Kasnije ću ja završiti s njima malo. Pozdrav za sve, jer je sve moguće. I pozdrav za Aleksa. En tako, Aleksa. Ima. Ok, vidjet ćemo šmakeru kad je kikaju se. Znači. Dobro, nek se oni smeju. Val. Ali val. S valom ćemo graditi. Ja mislim da val. Ali se kaže na engleskom zid. Dakle, ćemo ovako. Hoće samo da nam bude ovako, pa ako mi se vidi možda premestim ovako da mi je. Već izgleda moćno ljudi, premoćno. Izgleda baza. Kao što vidite, vizatobar jedan ovdje. Jedan vizatobar ovdje. Jedan top ovdje. Jedan top ovdje. Nemam pojma šta ja pričam. Znači, ako vizatabra ćemo gledati ovako. Pupul. Da ljudi, ako vam se svidio vatromet, lajkujte. Ako se svidio, ako vam se nisi svidio, dislajkujte. Da se vidim, kao što znate, onaj vatromet je bio malo više skuplji. Da, i nisam znao kako se više ja bacao petarde, žao mi je. Znači nisam mogao, mislim bio dan tada, zašto sam ja tad morao da idem taj dan, zašto sam sad kod kuće. Da, bit će sad češće video zašto sam kući. Pucaljka, to je canan, to je sve, piše, daj šta daš, sad ćemo dati vojnike, da imam vojnike na prvom,
Ne bi volio nikad ne promovam. Opa, tu ima i psovka. Joj, što ću ja to prijavljivat? Bome lideru. Pozdrav za lidera. Lala lidera. Da, ako lider slučajno uđe, oni će svi dobiti kik. A sklema ljudi. Ako sad uđe lider, da će oni dobiti kik svi. Svi koji su grupnjaka, to da su govorili, dobiti svi kik. Da, ogromni pozdrav za lidera. Ogromni pozdrav za Vukovića, koji je nažalost zadnji u klanu. Velik pozdrav za ovoga, kako se zove, Nenad Killer. Mislim, nije on Nenad Killer. Killer, samo Killer. Da, mi da, molim te, imaj mjesta još i za top, molim će. Gdje je malo slaba zašto ovdje slaba zašto. Uđio mi još jedan top, kako bi to bilo lacra, joj. Hop, i gledaj to. Aj, mojka ideja. Ljudi, ovo je ekstra, obezbijeno bombama. Ko boli se protiv mene, nek mu je sa srećom. Zašto sam ja ih postavio bomba koliko hoćete. Evo, tu će ovako čuvati. Tako, ekstra. Ovdje ćemo postaviti istvenu bombu za svake slučajeve. Kuću onu. Bavljanje, ok, ajmo mi sad. Naslažemo sve ovako. Samo slažem je ovako. Baš mi briga kako će to ispasti. Samo slažem novice. Ok, nisam baš sigurno. Beži od mene. Evo, ovo ću poslije idu čoškama. Tako mi si poslije u čoškama pa ne stignem zbog vremena. Eto, šalj neke poruke. Ne mogu sad im gledam poruke. Oh my god. Da ću ovo postaviti. Nisam ja odatle, ali kasnije ću postaviti onako sve zastave. Gledam da sve onako zastave postavim koliko 100.000. Znam da je to mnogo, ali nije bitan loot sad ovdje u varu. Mislim, onako je bitan, ali najbitnije su žezdica pobjedimo. Znači, ja moram da povedem u varu, znači ovo moram, bolje da vam pokažem mapu u varu, ja sam tek novi, imam jedno nedelju dana od kad sam ušao u klan. Nisam nova, onako, polno. Joj, čita mi se ove poruke koje oni šalju, joj, Miki moj. A te me nećeš, oće druga tvoj, ocenite mi se ovo kako je, da sam ga lepo uredio ili nisam. Da ću odistati jedno. Oh yeah, neće. Ok, možda ovako. Ne, samo opet nešto tiru. Aj, dobro. Da smanjio sam zvuk, na najmanje, etako. Save, save. Jeli, došli smo mi dosta vremena za pravljenje baza. Ko hoće pokažem bazu i oceni i tačka nima. Ok. Vidimo. Da ono biš imam dali ono healera.
bolje. Da vidite, to pojmi idu na 4. Želeć. Tvoj gol mnogo znači. Tvoj gol mi može dupe. Bolje da stopiram ovdje vidim. I evo me ljudi, nisam želeo da pokažem to vam, bilo baš malo šuć. Kao se vidi, full mi je, mogli bi otići u napad, ali... Pošeni, why do you kill me? Tako je kad doće neko fight. I ti... Kako bi ga kiko da je Elder? A zašto nije Elder? Da ne boj sada. Gdje taj gol? Gdje taj gol? Vidite kako ga slavili. Vidite kako. Gdje je taj gol? Gdje je taj gol? Golube. Golube. On je zadnji u klanu. Ju. Ljudi. Znam da ćete reći da je glupač, ali zadnji u klanu. Zadnji u klanu, brate. Nobeno glupa. Zadnji si u klanu. Zato bolje šuti. Ja mislim da će on biti iza mene ili ispred mene. Ne znam, ljudi, ovo bi završio bi ovdje video. Nadam se da su uživali u mom građenju, mog celovaru. I vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!